Kako reagujete na stres? Pa sport, ja mislim da je najbolja verzija za olakšanje tih svih problema stresa. Bavite se sportom, šetajte, boravite u prirodi, to je najbolji recept za stres. Kako kad? Zavisi od čega je stres. Jel? Jel burno reagujete? Pa ne reagujem burno, ali nije ni sve jedno kad ga doživiš. Jezivo. Sam se povučeš u sebe, ćutiš, ne kontaktiraš i puca organizam. Loše. Jako sam postala meteoropata što sam više, što sam starija. A stresovi posebno. Trudim se da ih izbjegavam, međutim to je nemoguće. U današnje vrijeme je to nemoguće. Distanciram se od toga koliko god mogu. Nikako. Jel imate nekad u životu stresne situacije? Jel reagujete burno? Pa, bude, neka. Teško sve. Teško, da. Užasno kako. Nerviram se, ne volim nepravde, to. Kako vi reagujete na stres? Jako sam luda i opasna. Jako. Mani o stresa, ja sam o stresa već 20 godina. Kako je propala država, a nje više i nema, da? I ja pa imam tabletice fino koje pijem. Pa trudim se, ne znam ni sama, mislim stres je svaki dan, svaki dašnjica je prosto i nastavno. Kako sebe smirujete? Pa slikanjem, ja slikam pa mi je to jedan izduvni ventil. Pa svakako. Kako kad? Nemam pojma. Trudim se da ga jednostavno ne reagujem. Nema za mene stresnih situacija. Pa smirenjem i molitvom, postom, sve to ide jedno s drugim. Koliko bi vam trebala psihijatrijska pomoć, da li biste i potražili? Naravno, zašto da ne, to nije sramota. Svako ko ima takih problema treba da potraži bilo kakvu pomoć, da li je to sportski psiholog ili neki drugi psihijatar. Idite i rješajte svoje probleme, mislim da to je najbrži put do ozdravljenja. To ako bi mi bilo potrebno, što da ne. Danas je to moderno, a nekad je to bilo strašno. Nikada mi nije trebalo, hvala Bogu do sada, nikad nisam trošila tablete, ni za smirenje, sama se skupim u sebe i preguram. Pa ne, nije mi toliko još baš. Sigurno je, to je danas i u svijetu tako poznato i zašto ne bi. To nije strašno. Pa bišto ne. I ovako trošim, kad po potrebi tabletu, baš kad se iznerviram, popijem tablet i smirim se, normalno. Pa da, što bi. Jel biste potražili pomoć psihijatra ukoliko bi vam bila potrebna? Kako bi bilo potrebno, zašto ne? Redovno ja idem kod psihijatra. Ne, slučajno, ne treba. Ja sam, kad najteže ja pevam. Koliko bi mi bila potrebna, svakako da bih zatražila. Ali do sada mi nije bila potrebna, s obzirom da sam u nekim lepim godinama, nadam se da mi neće ni biti. Pa bišto da ne bi. Naravno. To je potreba, mislim, mnogo današnjih ljudi, pošto nam je život takav kakav je. Mislim, sad da ne dužimo priču, naravno da bih. Ne, ja tražim pomoć od crkve i od sveštenika, oni meni čitaju molitve, meni bude dobro i... Ne može psihijatar ništa da uradi kao sveštenik, jer to je duša povezana sa sveštenikom, ima moć tu, mislim, preko Boga da leči. Oni sam daju lijeka da ti se umiriš i da spavaš.